A Valentina, da ubaciš tvoj vlog, kad biš snimala neki, ovo ubaci, meni željan, lepotice. Ubilo se. A Valentina nam je tamo, sad ću da izađu. Ćao svima, ja sam Valentina, ko si ti? Ćao svima, ja sam Željana. Ja sam Jovana. Sad ćemo da radimo eksamne izazove. Jej! Mnogo smo srećne. Znači, sad ćemo sad da krenemo. I ko prva radi? Željana. Ko je prvi? Pošalji poruku petoj osobi u porukama nose. Ajde, Jovana! Jovana Željana! Ajde, ti si. Podijem internet. Ajde! Ono što imam, pokrali poruku. Možeš? Ovo bi trebalo da bude šta radi. Da pošaljem. Pošalji. E, da imam sve kako se zavljala. O, majka, mi te volim vas. Čekaj, ne li fokus celoga. Neću. Drugi da zavljaju za mene. Koristi deo trotoara kao monu pistu i maši ljudima. Eno je Ite. Gledaj sad ovo što je. Gdje je? Znate kako je bio blam? Ona žena me gledano. Da to sve što radiš. Znači, sad ide tebi, Jovana. Izazov. Da, tebi. Izađi sam na ulici i svađi se sa nevidljivom osobom. Ovo nisam razum. Meni je u životu baš super. Ja mi je kičao sad na snimku. Isto je kičao. Dosta, ja ne mogu, blame za nju. Ste me izblamirali, ljudi. Idemo sljedeće. Znači, koji je bio za mene opet? Okreni se 10 puta u mestu i posle odmah napravi jedan skok. Okej. Još. Ajde. Ajde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja da sam malo manjka. Jao. Pa dobro, sad li sam skočila na jašku? Dobro je. Malo prezadno na planu. Sad si ti na redu. Pa ćeš biti ti. Ne, pa ona sad. Sad ti. Ja ću kad krenemo tamo. Dobro. Ajde, koji je za dom? Izađi napolje na sav glas, viče, verujem u vile, dok svom brzinom pljaskaš rukama. Ja ću da budem iza. Kako je za imaju ruke? Za svaki slučaj. Ja, ajde. Ajde. Da možeš da pide. Da se gledaju u žaljano. Ne poznaje. Verujemo u vile. Verujemo u vile. Mene blam. Mene blam tvoje sramote. Znači, koji je izazov? Šta je, koji je izazov? Život je robio. Ej, smijeli su. Na svakom slučaju, hodaj na sve četiri i glumi psa. Ajde. Ajde. Dokle? Od cvijeća do one grane gore. U, ja vidim granu, gdje je grana? Pa kad si čarava! Ajde, Željana! Pošto mozi. Ajde, Željana. Glasni! Znači, koji je taj? Osobi koja prva naiđe poželi srećan Božić. Srećan Božić, ali eto. Šta kažem srećan Božić? Da, brzo, brzo. Ja sakrijem, druže, znači me. Morate mi tira gorila.
Čekaj, žena, prođi blan. Ne, aj, treba ti bude blan. Ajde, moraš pre ženu. Ajde, još bolje, brate. Kako se čuje gorila? Ova glume. Ajde, ti neka. Ne, djece me gledaju kao izgubljen slučaj. Da se ne gledaju na tebe. Eto, dosta ne mogu. Sljedeći meni je da sednem... na sred ulici ili parka. Da, ja ću da sednem, sad ću vam pokažem. Ja ću na sred ovog betona da sednem, znači gdje su svi ovdje, znači... Jej! Padaju! Da približi se nam ovo sve što tu snimam. Ajde pa približi, pa neću, brate, da me vide da snimam. Neće biti smiješno. Da. Ajde, žena, tebi je zadnji, moraš. Idi sad tamo, skač. Idi tamo sad, skač. On je rekao sa mnom. Ajde, ja. Zajedno, ja i ti. Ajde, vas dvije. Ajde, držimo se za ruke, opa. Ne držim se za ruku, nisam od velika. Jao. Vidite ove smotane, ostala telefon na sred ovega. Da mogu svi da ju uzme. Jao. Ajde, dečice. Znate koji je on, evo, tako. Jao. Znači, da mora da me nosi na leđima. Jovana, ti samo snimaj to. Jovana opet muče za stvari, da se zna. Dobre, ja te nosim do spomenika i idem ga dalje. No. Možeš? Ovo će bude fin. Možeš. Morate još opet da me nosiš ispred tamo od njih, tamo da me vidite. I ima još i do nekih. Ne možete još? Pa ja mogu. Ajde, da još jedna ćemo na tebi, još jedna meni, ti možeš još. I ona može, kad mi možemo. Ja ću nositi tebe još jednu moj svoju. Može, tamo. Ne, hoću meni da. Čekajte, sad Jovani izazvali da se plaše kao da je neka pijandura se napila. Ajde. Blam. Ajde! Ajde, Jovana! Njeni se zove, šta je bio njeni za njeni ješe? Da maže svatovima. Pa njeka svatovima. Pa izgleda. A ima, mora ti tamo ulaznici, ima. Ajde, Jovana! Ajde! Čekaj, tu hvatim. Ajde još jednom. Ne, ja ne znaš ti više radiš. Izazova. Aj, meni još jedan. Ima te vi. Znači, meni moj zadnji izazov je da pošaljem da bi se nekom... Dečka, pošalje nekome da. Poruku da mi se sviđa. Jej. Snimam sa drugi telefon da bi mogla pošaljem poruku. Da napišem šta? Da napišem na francuskom ili na srpskom? Na francuskom. Kako se napisao pa na francuskom. Piši na francuskom. Da napišem, e, ćao, htio sam ti kažem da mi se sviđaš još. Jer to da. Meni bio stari biš. Napisali smo poruku, iskreno me blam. Poslala sam. Napisala sam, zdravo, samo sam htjela ti kažem da mi se sviđaš još. I tri tačkice, je to. I ljudi, kraj videa. Ne vam se sviđalo? Da. Znači, ljudi, pišite mu u komentarima koje video još da snimam, jer ja ne znam šta da snimam, iskreno.
I eto, ćao! Ćao! Ćao, ćao!